Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja sve izazove pretvaram u dobre poslovne šanse. Ja sve izazove pretvaram u dobre poslovne šanse. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Moj rad čini druge srećnim. Moj rad čini druge srećnim. Moj rad čini druge srećnim. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis. Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis. Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis. Ja volim svoj posao. Ja volim svoj posao.
Ja volim svoj posao. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja sve izazove pretvaram u dobre poslovne šanse. Ja sve izazove pretvaram u dobre poslovne šanse. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Moj rad čini druge srećnim. Moj rad čini druge srećnim. Moj rad čini druge srećnim. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis. Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis. Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis. Ja volim svoj posao.
Ja volim svoj posao. Ja volim svoj posao. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja sve izazove pretvaram u dobre poslovne šanse. Ja sve izazove pretvaram u dobre poslovne šanse. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Moj rad čini druge srećnim. Moj rad čini druge srećnim. Moj rad čini druge srećnim. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis. Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis.
Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis. Ja volim svoj posao. Ja volim svoj posao. Ja volim svoj posao. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja sve izazove pretvaram u dobre poslovne šanse. Ja sve izazove pretvaram u dobre poslovne šanse. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Moj rad čini druge srećnim. Moj rad čini druge srećnim. Moj rad čini druge srećnim. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis.
Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis. Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis. Ja volim svoj posao. Ja volim svoj posao. Ja volim svoj posao. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja ostvarujem svoje ciljeve sa lakoćom. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja radim na uspehu svakoga dana. Ja sve izazove pretvaram u dobre poslovne šanse. Ja sve izazove pretvaram u dobre poslovne šanse. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Ja povećavam svoju vrednost svakoga dana. Moj rad čini druge srećnim. Moj rad čini druge srećnim. Moj rad čini druge srećnim. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam veliku moć uticaja na druge ljude. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja imam prava uverenja koja me vode ka uspehu. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja uvek dajem drugima više nego što uzimam. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja verujem u sebe i svoj posao. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja završavam sve svoje poslove na vreme. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja postupam sa svim mojim mušterijama sa poštovanjem. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja stalno privlačim prave klijente u svoj biznis. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja impresioniram ljude mojim radom. Ja impresioniram ljude mojim radom.
Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis. Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis. Ja svakodnevno koristim nove ideje da unapredim svoj biznis. Ja volim svoj posao. Ja volim svoj posao. Ja volim svoj posao.